Poštovani prijatelju, vaša ekscelencija, uvaženi gospodine Wang Yi, dragi kineski prijatelji, želim još jedan put da izrazim dobrodošlicu vama u našu zemlju i da kažem da se nadam da ćete se ovdje osjećati kao kod svoje kuće. 尊敬的王国伟先生阁下，尊敬的中国的朋友们，非常高兴今天你们能够正式访问塞尔维亚。我也真情的希望你们在塞尔维亚有宾至如归的感觉。Za nas je vaša poseta velika čast i želim da vam se zahvalim na odluci da posetite Srbiju i da vas zamolim da prenesete moje najiskrenije pozdrave predsjedniku Narodne Republike Kine i velikom prijatelju Republike Srbije, njegove ekscelencije Si Jinpingu. 我们对你们的访问感到分外的荣幸，在此呢，我也想请你转达我们对中国人民伟大的朋友、中国人民伟大的领袖习近平主席最诚挚的问候。Želim također da kažem da u političkoj sferi mi nemamo otvorenih pitanja, da u svim međunarodnim institucijama, organizacijama, u sferi multilateralnih odnosa, baš kao i bilateralnih, odlično sarađujemo i da verujem da možemo, ako je to uopšte moguće, na još više nivo da podignemo tu saradnju. 我们两国的政治关系发展良好，我们双方之间没有任何的分歧，在国际事务的多边场合，包括我们两国的双边关系，都有良好的基础。 Naše prijateljstvo je iskreno, veliko i nije čudo što ga neretko nazivamo čeličnim. Vama hvala na podršci teritorijalnom integritetu Srbije, baš na onaj način to činite kako i Srbija uvek podržava politiku jedne Kine. I također hoću da vam se zahvalim na ogromnim investicijama u Srbiju. Hoću da kažem hvala vam za mogućnost da učestvujemo u inicijativi Jedan pojas i put, ali i također da kažem da mi podržavamo mudre reči predsjednika Sija sa posljednjeg zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija i njegovu inicijativu za globalni razvoj. I da završim sa jednom činjenicom koja najbolje oslikava naše odnose. U posljednjih 5 godina, poštovani prijatelji, uvaženi gospodine Wang Yi, mi smo utrostručili našu trgovinsku razmenu. Samo 5 godina smo utrostručili trgovinsku razmenu. Veoma sam srećan zbog toga, jer to je ogromna korist, pre svega za građane Srbije, a verujem i nadam se i za građane Kine. Još jedan put veliko hvala vama i prenesite moje najsrdačnije pozdrave predsjedniku Siju sa nadom i željom da čim pandemija prođe, da ga ugostimo ovdje u Beogradu. 下面我想谈的一个就是我们双边贸易，在短短的5年里，已经翻了3倍。这是从务实的角度来看到我们的合作取得的成效，跟中国的合作也确实实为塞尔维亚人民带来了汇利。在此呢，我也想再次请你转达对习近平主席的邀请，希望等疫情过后，在他方便的时候访问塞尔维亚。 谢谢。我也首先向习总统转达习近平主席对你的最亲切的问候和良好的祝愿。Uvaženi predsjedniče, pre svega dozvolite da vam prenesem najsrdačnije pozdrave i najbolje želje, najlepše želje od predsjednika Si Jinpinga vam. 习近平主席非常珍视同总统阁下所建立起来的这种
牢固的互信和深厚的友谊。我们之间的关系是建立在相互平等和相互尊重的基础之上的，有着那么强大的内生的动力和广阔的发展的前景，不仅给我们两国人民带来了重要的利益，促进了我们各自的发展，同时我们还团结一致，那么维护的国际的公平正义，维护的国际关系的基本准则，承担起我们两个国家对于地区和世界的和平稳定应当承担的国际责任。我们对中塞关系的发展感到自豪，我们对有吴奇基这样的值得信赖的好朋友也感到骄傲。Predsednik si mnogo obreduje prijateljstvo koje je uspostavio duboko sa vama lično i kao i čvrsto međusobno poverenje sa vama. Jer razvoj naših odnosa su bazirani na osnovi ravnopravnosti međusobnog poštovanja i zajedničkog interesa. Ima veliku unutrašnju pokretačnu snagu i svetlu budućnost. Razvoj naših odnosa s ranije je u korist naroda obe strane i također, pored toga, solidarno zajedno očuvamo fair ravnopravnost i pravdu na međunarodnoj sceni, zajedno očuvamo osnovne principe međudržavnih odnosa i zajedno snosimo svoju odgovornost u tom aspektu za mir i stabilnost kako u regionu, tako i u svetu. Ponosni smo na razvoj naših odnosa. Zahvalim se. Izvinjavam se, da zamolim ministra Momirovića da uruči građevinsku dozvolu za prugu Novi Sad do mađarske granice za nešto što je bio početak naše saradnje i velikih projekata koje je i predsednik Si odobrio. To znači, dragi prijatelji, da mi za koji dan krećemo i u fizičku izgradnju i tog dela pruge koja će da spoji Srbiju sa Mađarskom, ali i celom centralnom i zapadnom Evropom. 今天这个建筑许可的颁发，也就意味着过几天这个项目真正的落实落地了，加快了塞维亚境内的这段铁路的建设，也会促进整个的塞匈铁路段的建设，加强整个欧洲中部的互联互通。 A za nas je kad idemo 200 km na sat kao kad vi idete. Koliko vam, ekscelenciju, idu oni magle vozovi u Šangaju 600? Thank you.
sam srećan što imam priliku da ugostim njegovu ekscelenciju i našeg velikog prijatelja, ministra spoljnih poslova Narodne Republike Kine, Wang Yi-a, i prošli smo kroz sve teme, dugo razgovarali. Ono što je važno, to je da mi u ovom trenutku zajedno sa Kinom imamo gotovo 8 milijardi zajedničkih projekata i činjenica da podržavamo jedne druge u međunarodnim institucijama i organizacijama i da smo utrostručili naš, bukvalno utrostručili u poslednjih 5 godina našu trgovinsku razmenu. To govori o nivou saradnje. Kina nam je danas treći trgovinski partner, ali raste munjevitom brzinom i imamo izvanredne odnose koje krasi čelično prijateljstvo. Još jedan put da se zahvalim i Wang Yi-u i predsedniku Xi-u na podršci Srbiji. A ono što me posebno iznenadilo i na čemu posebno hvala njegove ekscelencije ministru spoljnih poslova Kine, to je činjenica da je on istakao neophodnost saradnje u inovativnim, u modernim tehnologijama, robotici, veštačkoj inteligenciji, jer na taj način i uz podršku Narodne Republike Kine nesumnjivo je Srbija može da ide u korak sa najrazvijenijim zemljama sveta. Hvala još jedan put. Želim vam da se osjećate kao kod svoje kući i da češće dolazite u našu zemlju. 感谢，这再次衷心感谢王毅外长率中国外交部代表团访问塞尔维亚。我们在互相公开坦诚的、广泛的交换意见之后，为我们今后的合作友谊和合作奠定了新的基础和共识。中国和塞尔维亚的关系发展良好，目前中国和塞尔维亚的共同的。 合作项目大概达到了80亿欧元的合作，在短短的5年之内，我们两国的总贸易量增加了3倍，这都是我们良好的政治关系的务实合作上取得的成效，也充分体现了我们两国在钢铁的情谊。 我在此也衷心感谢中国政府对于塞尔维亚的一贯的支持。刚才我也非常赞赏王毅部长为我们两国今后合作指出的新的方向，也就是在创新科技领域，我们两国有着更大的、更广阔的合作的前景。在中国政府的支持下，相信能够帮助塞尔维亚在创新领域迈上一个新的台阶。 赶上世界发展的步伐，谢谢。我完全赞成刚才武契基总统发表的重要的讲话。我也很高兴有机会再次到访友好的塞尔维亚。Meni drago i zadovoljstvo da ponovo posetim lepu Srbiju。 中国一直对塞尔维亚怀有一种特殊的感情，因为14亿人都知道，在亚欧大陆的西端，有一个中国的铁杆朋友，那就是塞尔维亚。14亿中国人也都知道，塞尔维亚有一位坚定维护国家主权和民族尊严，同时又 致力于对华友好的杰出的领导人，那就是武契基总统。Za nas je Srbija jedno posebno mesto, jer Kinezi vezuju sa Srbijom specijalnom emotivnom vezom. Milijardi 400 miliona Kineza zna da na zapadnom kraju euroazijskog kontinenta imamo jednog čeličnog prijatelja, a to je Srbija. A milijardi 400 miliona Kineza znaju da tamo ima jednog izvanrednog lidera koji nedosmisleno čvrsto očuva svoj suverenitet, teritorijalni integritet i svoje dostojanstvo svoje zemlje i nacije, i koji insistira na prijateljski stav i prijateljsku saradnju sa Kinom, a to je predsednik Vučić. 是一个讲原则的国家，塞尔维亚民族是一个有骨气的民族，塞尔维亚人民也是一个重情义的人民。Srbija je zemlja koja ima svoju
svoje principe. Srpski narod je narod sa kičmom, a narod u Srbiji vreduje emotivnu vezu i prijateljstvo. 我们为有塞尔维亚这样的好朋友、真朋友而感到自豪。 Ponosni smo što imamo takvog istinskog i dobrog prijatelja. 在习近平主席和武吉总统的战略引领之下，中塞的传统友谊历久弥坚，充满活力，坚如磐石，牢不可破。 Pod strateškom vođenjem predsjednika Xi Jinpinga i predsjednika Vučića tradicionalno prijateljstvo Kine i Srbije iz stare, duge tradicije zrači novu vitalnost i cemenito je stabilno i neuništivo. 我们感谢塞尔维亚在涉及到中国的核心利益和重大关切问题上始终支持中方的正当的 主张，中方也愿意在塞尔维亚维护国家主权独立和领土完整的斗争中，同塞尔维亚人民坚定地站在一起。 Veoma smo zahvalni što Srbija uvijek pruža nedvosmislenu podršku po pitanjima od vitalnog interesa za Srbiju i pravednu potrebu naše strane. Također, Kina će dalje čvrsto podržavati suverenitet, teritorijalni integritet kao i nezavisnost Srbije i po tim pitanjima stajati blisko uz srpski narod. 中塞共建一带一路已经取得了丰硕的成果，那么为两国人民，特别是塞尔维亚人民带来了实实在在的福祉，那么我们 对中塞关系的现状感到高兴和满意。当然，我们知道可能有各种各样的一些杂音，甚至是非议，但是我们对中塞关系的发展的前景充满信心，因为我们深知，我们不仅是在维护我们两国的各自的正当的权益，我们也是在维护国际关系的基本的 准则，在维护国际的公平和正义，在谋求我们两国的共同发展和共同的繁荣。我们做的事情是正确的事情，我们是站在历史正确的一边。我们对中塞关系的前景充满着信心。我们相信中塞的全面战略伙伴关系一定会继续取得更加丰硕的成果。 U okviru inicijative jednog pojasa i jednog puta saradnja bilateralna između Kine i Srbije već je pridobila obimne rezultate koji je pridoneo dobrobit narodima dve strane, pogotovo srpskom narodu. Zadovoljni smo sadašnjim razvojem naše saradnje. Znamo i primećujemo da ima svakakva ocena, čak i primedbe sa strane za saradnju Kine i Srbije. Međutim, imamo puno pouzdanja da dalje ćemo istrajati na produbljavanje saradnju, jer ono što mi radimo, ne radimo za interese dve zemlje, nego zajedno radimo, to prinesemo mir, stabilnosti, pravedu na međunarodnoj sceni. Ono što mi radimo je ispravno i mi smo zajedno na ispravnoj strani istorije. Uveren sam da će sveobuhvatno strateško partnerstvo Kine i Srbije razvijati nadalje i dobiti više rezultata. Zahvaljujem se.